Prvo da napomenem da mi već od prošlog petka smo u komunikaciji sa našim nadležnim ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, koje u koordinaciji sa ministarstvom zdravlja, jel tako, sprovodi ovu masovnu vakcinaciju, odnosno imunizaciju, i zatvoreni bazen sa 6 odvojenih punktova predstavlja taj jedan masovni izdvojeni punkt za masovnu vakcinaciju. Svedoci smo bili jučerašnjeg dana gde smo u našim ambulantama 200 građana već vakcinisali. Danas imamo u planu 420 njih i svakog dana od nadležnog ministarstva dobijamo spiskove i broj ljudi koji treba da se vakcinišu. Što se tiče nas, lokalne samouprave grada Pirota, trudimo se da ispunimo sve uslove koji su nam propisani, da redovno šaljemo izveštaje. Odredili smo koordinatora za opšte poslove pri imunizaciji, kao i koordinatora za imunizaciju, odnosno za vakcinaciju, doktorka Milena Dimitrijević i moj kolega Bojan Ranđelović. Od jutra smo ovde da pratimo kako vakcinacija ide, za sada je to dobro. Evo, služe se čajevi, što je do nas, da možemo ljudima da olakšamo. Pomalo nam i vreme ide na ruku. Još jednom pozivamo sve da se preko e-uprave ili telefonske prijave za masovnu imunizaciju, a što je do grada Pirota, mi ćemo građane samo da se isključivo vode telefonskim razgovorom od strane volontera. Dakle, ukoliko stigne neka SMS poruka, to je iz e-uprave, oni se obaveštavaju da treba da budu vakcinisani. Međutim, raspored je na nama. Naši volonteri svake večeri pozivaju sve građane sa spiska, obaveštavajući ih o terminu vakcinacije. Pomogli su da se termini poštuju kako ne bi smo imali uska grla ovde na punktovima. Dakle, tako je i mesto na vakcinaciji, naravno. Dakle, isključivo telefonski pozivi su relevantni za sve građane kako ne bi bilo zabune.